on, jedan novi kolega koji se u isto kolo uhvatio kao i vi što ste ovde. Drago mi je što ste se spremili da mi odgovorite, baš me zanima koji odgovor imate. Pošto me prozivaju stalno na osnovu mog porekla, i ako vi, gospodine Lazoviću, dolazite iz takozvane građanske stranke, ja ću da vam odgovorim i takođe vašoj koleginici koja me pitala u hodniku malo pre da li sam ja, slušajte dobro, francuska pudlica. Pa vidite, ja nisam francuska pudlica, ja sam galski petao. I ovde zajedno sa srpskim orlovima branimo Srbiju. Od koga? Evo, od ljudi poput vas. I pošto vi idealizujete Zapad, koji ne poznajete očigledno, iako boravite pogotovo u Bundestagu, u Nemačkoj, u Strazburu u Francuskoj, pitali ste me da li se u mojoj državi u kojoj sam se rodio poštuju zakoni, pa vi bi trebalo da znate taj odgovor. Nisu se poštovali zakoni 1999. godine. Kad država u kojoj sam se rodio nije poštovala Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija i bombardovala ovu zemlju, kad ta ista država nije poštovala francuski parlament koji treba da glasa za dolazak i odlazak u rat, i zato se govori o intervenciji. Vidim i primetio sam da je to termin koji i vi koristite, NATO intervencija. Ne, to je bio rat i to je bila agresija. Kad govorite već o Zapadu, ja ne poznajem ni jednu zemlju na Zapadu gde opozicija ima 2 TV stanice, 5 nedeljnika, 3 tabloida. To ne postoji nigde. Ali znate šta postoji na Zapadu? Evo, u toj Francuskoj. Ta demonizovana opozicija sada vodi u svim anketama i dobiće, prema svemu sudeći, preko 30% na narednim izborima. Dok vaše zelene stranke, prijateljske i bratske, dobiće ispod 5%. Iako imaju ogromnu podršku, kao i vi ovde, nevladinog sektora i mnogih drugih medija. Vidite, kvalitet se ne meri na osnovu toga da li idete često u medije, nego da li se vaš narod slaže sa vašim predlozima. Očigledno se srpski narod ne slaže sa vama. I završit ću sa još jednom porukom. Da, u pravu ste, ja nemam ni kap srpske krvi u sebi, ali vidite, Srbija teče mojim venama. I zato svugde, ne samo ovde, nego i u inostranstvu, i u Francuskoj, i u Nemačkoj, i u drugim zemljama, ja branim ovu zemlju, ja branim ovaj narod, zato što u to verujem, i hvala svima koji su to prepoznali. Živela Srbija!